Ponedeljak je 25. decembar, 16:50. Pre tačno godinu dana ovde se dogodila teška saobraćena nesreća. Živote su izgubila dva čoveka. Ovo je Sopotski kanal. Ovo je pruga iza mene. Ovde su bile pale cisterne. Srećom, Nišav je malo dalje. Postoji jedno bugarsko selo gde su cisterne pale u reku. Kaže da je bilo mnogo preminulih. Ne mogu da pominjem sreću, ali eto. Pruga se, kažu, radi i tu je negde. Još malo pa će stići do ovde. Za koji minut, ako se poštuje red vožnje, trebalo bi da se pojavi voz. Nisam je nekoliko metara odavde. Evo ga, to je taj voz. Evo ga, to je taj voz. Ovo je tačno to vreme.